zelo planu da izde i drugi uskoro i radio je sa vrstnim muzičarima i producentima širom Europe. E sad ćemo mi da ovdje radimo jedan puls koji je on izdao na tom zadnjem albumu. Yes. Prošle i prepošle godine. Yes. Srce nalaže. Yes. To majs. Usana, uživaj. Evo je tvoja pesma. Samo za Nusmira. Ovo je tvoja pesma.